Igor Bečić po amandmanu. Izvolite. Oni predsedavajući, bez obzira što su pripadnici opozicije pobegli iz sale pred argumentacijom mojih kolega. Hvala kolega Bečiću. Povreda poslovnika, Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice Radeta. Razumem ja da Igor Bečić ne vidi šta vidi i ne čuje šta čuje, ali zaista, gospodine Marinkoviću, ne znam koliko puta treba da vas opominjem. Kako dozvoljavate, član 107 govorim, kako dozvoljavate da Igor Bečić kaže pošto je opozicija izašla iz sale? Srpska radikalna stranka je najveća politička opoziciona partija u parlamentu. Da podsjetim Bečića, to je ona politička partija kojoj je on nekada ukrao mandat. Možda bi on to da zaboravi, ali to je nezaboravno. Lopov jednom, lopov uvek. Dakle, molim vas i za sve važi, vodite računa, tendenciozno se to radi i onda se vi nešto kao svađate sa ovim nekakvim savezom, a tendenciozno to radite da javnosti predstavite da postoje samo oni i samo vi. Ne, postoji Srpska radikalna stranka, evo nas, Bogu hvala, u parlamentu, ozbiljno razgovaramo o predlozima vlade, ozbiljno kritikujemo i dalje ćemo, ozbiljno predlažemo rešenja, a vas molimo zaista da kao neko ko predsedava, da je ovo prvi put, pa ja bi razumela. Vi ćete sad, znam, reći, ne mogu ja da pretpostavim šta će poslanik da kaže. Ne očekujem da pretpostavljate, ali onog momenta kad je rekao pošto je opozicija izašla iz sale, morali ste klik na dugme i reći, gospodine Bečiću, opoziciona Srpska radikalna stranka sedi u sali. I nemojte to više da vam se ponavlja.